Važna investicija za zaštitu životne sredine u ovom delu Vojvodine. Nova fabrika za preradu otpadnih voda nalazi će se u Petrovaradinu kod bivše fabrike Pobeda. Preduslov za njenu izgradnju bilo je postavljanje crpne stanice kod Žeželjevog mosta. Ta investicija je stajala 10 miliona evra. Otkupljujemo zemljište i time se javljamo državi, odnosno konzorcijumu koja je dobio da radi po projektu Čista Srbija, da krene u izgradnju finalnog projekta, odnosno projekta za izvođenje radova, građevinsku dozvolu i onda da može da krene da se gradi. Znači, pare su obezbeđene, mi imamo podršku od strane države za tu fabriku, lokacija, kažem, određena. Da bi to sve potpuno završili, čeka nas isto težak posao, a to je gašenje, kako se ta zove, GC1, GC2, da, ono što stalno neprijatno... GC1, Bradiška. Ne kažem, nešto nepristojno, ali svakog emituje neprijatne mirise na onom potezu Kežartova racije od Radničke ulice, odnosno spajanje Radničke ulice i to Keja. I mora da se podbuši ili da se prokopa Kej, verovatno se prokopa Kej, bar jedna strana Keja, fazno, da bi se spojili sa onom velikom crpnom stanicom, objektom, ono što smo mi izgradili, zajednički grad i vodovod, pre dve godine, koliko već sad da pogrešim, kod Žeželjevog mosta. To je bio preduslov da uopšte možemo da imamo fabriku za preradu otpadne vode. Ovaj projekat je neophodno kvalitetno i sistematski uraditi, jer greška u proceni može skupo da košta. Imate gradova i opština gde su radili fabriku za preradu otpadnih voda, pa im to ne funkcioniše. Zato što ne prati ostali deo sistema, instalacije, cevovodi ili su predimenzionirani. I onda imate potpunu frustraciju. Potpunu frustraciju. Da ne spominje, imate jedan prečistač nedaleko od Novog Sada, nešto severnije, za dve opštine, pa ne može dobro funkcioniš. Zato smo mi predvideli da naša fabrika za preradu otpadnih voda ima prvu kasetu ili prvi bazen za 300.000 potrošača i dva dodatna za 100.000 plus 100.000. Da pravimo predikciju da to bude dovoljno za narednih 50 godina za grad, kako raste broj potrošača, da mogu se priključuju i da to može zaista da funkcioniše. U okviru projekta Čista Srbija radit će se i rekonstrukcija kanalizacionog sistema na limanu 1 i limanu 2. Kanalizacioni sistemi će se menjati i na Podvari.